Moje ime je Pinky. Švaba i ja odrasli smo u Srbiji. Žešće zajebano vreme. Naši idoli su bili drugačiji. Versace. Dobro. Brzo vremena. Švaba i ja smo se uzdigli iznad mase. Stekli manire. Umetničke sklonosti. Radoznalost duha. Postali TV zvezde. Sedi bre dole. Onda je nešto krenulo naopak. Čist kliše rodice. Naravno. Zbog cupi. Šta nam ostaje? Verovatno ništa. Osim prijateljstva. Prijateljstva za sva vremena. A i sad stvarno rođaci. Zovem se Dušan Pekić, Pinky, rođen sam u Zemunu. Munze Konza. Nadimak sam dobio zbog uloge u filmu Rane, gde sam upao sasvim slučajno, pošto su me iz producentske kuće spazili negde u Zemunu i pozvali me na audiciju. Bio sam običan klinac, doduše u jednom pogrešnom vremenu i u jednoj pogrešnoj zemlji. Hteli su baš mene i to u konkurenciji od 5000 mladića. Iako nisam imao glumačkog iskustva, činjenica da sam imao sličnu životnu priču kao lik Pinkija kojeg je trebalo da glumim, bila je presudna, škola me je nervirala, ali sam bio čvrsto rešen da posle vojske upišem glumu, čak sam imao i ponudu za novu ulogu, ali nije mi bilo suđeno. Živeo sam brzo i kratko, ali ispunjeno. Umro sam 2000. godine u Kraljevu, za vreme služenja vojnog roka, zbog gušenja usled udisanja želudačnog sadržaja. I sve mi se nešto čini da sam prošao bolje od vas.